pandemia. Znači, shvatila bi prema što li je. Nije, nije, bit će tamo. Evo nas i u ovoj sezoni kako da prva nedelja prođe bez naše Julije, slatke domaćice, najslađe na svetu. Dobro nam došla, Julija, jel' tako? Ej, kako si? Moram da te pokažem. Ja uvek volim naše dame da pokazujem. Jer smo, da ne bude da su lepe samo iza pulta dok prave kolače. Lepo smo se ukombinovali. Hvala mi, Julija. Evo tu je mama. Jel ima mama mikrofon? Šta kaže za svoju čeru? Lepa, pametna, sve popularnija. Šta ćete vi sa njom? Pa, iskreno, ne znam šta ću. Već je kritično. Jel tako? Kritično, da budem iskrena. Jel ima već red ispred kuće tamo? Da, ima red. Imamo i čuvara koji mora da čuva. Ma ni valjda. Da najavljuje. Onda vi dobro proberite. To svakako. A ti slušaj mamu. Slušam mamu, kako ne. Slušaš? Pa kad god nisam poslušala, bio je problem. E, to je istina. Pogreši čovjek, ali stvarno. Da, mi mislimo da znamo sve najbolje, u stvari ne znamo. Mi imamo pojma. Da, roditelji bolje. Tako da na kraju krajeva roditelj stvarno ipak neke stvari zna najbolje, iako mi mislimo da mi znamo, a nemamo pojma. Je li ovako slušaj kod kuće ili to samo pred... I kod kuće. A, dobro, nisam za televiziju. Ne, nikako. Nije, da, dobro. E, sada, Julija nam pravi, sad ću da vam kažem, kolač. Ona meni kaže, ovo super ste odabrali što je baš ovaj sa njenog Instagram profila, naravno, Julija slatka domaćica. Hajde ti prvo reći o čemu se radi, a onda ću da ti kažem nešto. Za početak, evo, da se nadovežem na to što si rekla da si odabrala fantastičan recept, stvarno jesi, da ti nisi birala, ja bih to i predložila. Zašto? Ovaj recept sam ja nazvala božanstvo od jabuka. Zašto? Zato što je stvarno božanstvo od recept. Da. U pitanju je nešto najjednostavnije, to je još od moje bake zapravo recept. I to mi onako malo i vraća u detinjstvo, jer sam to ja jela kao mala, baka mi je to stalno spremala. I kako to bake umaju, znaš, ona je uvijek imala posebnu činiju za taj recept, posebne činice u kojima će da služi to jelo i tako dalje. I onda je to nekako postala tradicija u našoj kući. A to je njoj zapravo od njene sestre tamo nekad davno iz Švedske. Tako da ima jako veliku tradiciju kod nas u kući ovaj recept i ja ga sad evo prenosim na tebe i ovako dalje. I na sve. Sad ću da vam kažem, ti malo prije mi je Julija rekla kao vidjet ćeš jako je dobar. Ovo je prosto nevjerovatno da nakon eto, koliko 8 sezona već mi trajemo, da se desi da ima neki recept koji me toliko, ajde što oduševio mene, nego mog muža koji je prema svemu skeptičan, njemu ništa ne valja. Ovo je taj starinski čovjek koji volite prave recepte. Rekao mi je, evo baš, i juče sam ga pravila, imam ga i sad kod kuće, majke mi mile. Žao mi sad što nisam slikala da ti pokažem. Kaže, ovo je najbolji kolač koji sam ikada jeo. Pritom, ništa jednostavnije nećete uraditi. Nema da mesite testo, da pravite kao zelenju pitu pa nešto vrtiš. Ništa, ljudi, a preukusu. Tako da, ovaj recept ćete sasvim sigurno upisati u svoje sveske i bit će vam za navek. Eto. E, baš mi je drago što sam kažu. Najzbiljnije ti kažem. Evo, baka bi se oduševila. Da. Ništa, krećemo. S obzirom da smo mi pripremile ovdje jabuku, za ovakvu vrstu kolača najbolje je da jabuke budu kisele. Znači, one domaće kisele jabuke. Zelenkaste. Pa, na primjer, kožare su dobre. Dobro. Znači, tako neke domaće jabuke. U suštini, samo da su kisele. Da su kiselkaste. Da su kiselkaste. Evo, ja ću sad ovo na brzaka da isečem. Evo, dok ti sečeš jabuke, ovdje je slatka domaćica, Instagram profil naše Julije. E, i znaš šta sam se ja dvoumila, koji se meni dopao jako isto? Koji? Ovaj ovdje. Tako si to super smislila. To je bio moj drugi predlog. To moraš da praviš. Nisam još, ali mi se jako dopalo. Nevezano za emisiju, probaj. Nećeš se pokajati. Hoću. U skafu? Ma ne, ti ne praviš. Kako je dobro? Ma mi smo kod kuće, mi smo te kuglice smazali baš u roku od odmah. Da. Sramota me da kažem. Kao neke rum kuglice, tiramisu u stvari rum kuglice, koje se prejednostavno isto prave, a vidjet ćete... Baš jedva čekam i sama da probam. Malo maskarpone, malo svega. U stvari, na profilu slatka domaćica naše drage Julije naći ćete, kao što već znate, iz prošlih sezona sve i svašta. Jeste. I sad ćemo samo da iskoristimo sok od ovog limona. I njega ćemo da prelimo preko jabuka. Preko jabuka. Da, znači sad, da li je tu pol ili ceo limon, to sad zavisi od toga koliko limon ima soka. I koliko si stavila jabuka. Tako, ja sam sad iskoristila jedan ceo za ovu jednu mericu. Dodat ćemo cimeta. Evo, na ovu količinu ja ću dodati jednu kašičicu otprilike. To može i manje i više po ukusu. I sad u ovaj korak, ko voli, može da se doda, na primjer, i suvo grožđe. Ja lično nisam ljubitelj u ovom dezertu, ali generalno može. Može, tako je. Ili, na primjer, komadi oraha ili eto šta god nekom padne na pamet.
Sad ćemo mi ovo promešati. Može. Treba jedna kašika. One nam stoje gde su i bile. Odlično. To nismo menjali. Evo, kratko ćemo ovo pomešati. Čisto da se sve to sjedini, da ovaj cimet pusti arome. I ja mislim da ćeš se složiti da je ovaj dezert najmirisniji što se tiče kuće. Ja mislim da ne naš stan miriše. Ja znam, sinoć baš kad je muž ošao s posla, ono miriše kuća. Kaže, ispred zgrade se oseti. Da. Bukvalo ceo ulaz miriše od ovoga. E, ovo je manje više to. I sada ćemo sve ove jabuke prebaciti u pleh. Ovaj kalup. Znaš što ja čak radim? Blago namažem pleh da bi ga posle lakše oprala, pravo da ti kažem. Maslacem. Aha. E pa da, može, što da ne. E, ovako, ovo je baš taman. Sad ćemo ih ovako, opa, rasporediti. Onako, ja ih malo utisnem u ovaj kalup. Unutra. Drugi korak jesu orasi. E sada, umjesto njih mogu da se koriste i lešnici, bademi, ili čak neka kombinacija orašastih plodova. Znači, sve kako voli. I nekako uz jabuke su mi najlepši orasi. Slažem se. A ja sad ovako posipam. Znači, sve treba da bude, ajde da kažemo, bogato. Znači, da se svaki sloj vidi. Nećemo da štedimo na ovim koracima, jer je to sve zapravo ono što čini ovo jelo. Da. E sad ću ti kažem što sam jednom napravila. Slušam. Imala sam samo slane bademe i ne znam neke orašaste plodove. Nisu uopšte bili neutralni, u stvari bez ičega. Dobro. Nego u stoku kesi bili slani. Ne jako, ali su bili. Aha. E onda da bih ja to neutralisala, nisam imala vremena da imam prodavnicu da kupujem obične, onda sam pomešala sa mlevenim keksom. I to je ispalo tako dobro. Znači, kad jedeš, osjetiš mrvicu slanka, ali toliko malo i onako te mleveni keks ih je zasladio i dao mu neku aromu i skroz bude dobro. Da, znaš da ću probati? Probaj, evo, vidjet ćeš. Pa što da ne? Pa znači, to bi išlo onda na ovaj korak, jel? Da, umjesto ovoga u stvari je bilo to. Malo keksa, pa što da ne? Da, da. E, ja neću iskoristiti sve, ovo mi je već sasvim dovoljno, pošto ne želimo da ništa dominira, znači sve da bude izbalansirano. Tako je. E sad, naredni korak nam jeste brašno. Neka ćemo isto, ajde da kažemo ovako, bogato posuti. I sad se pitate kako samo brašno bez ikakvog testa i ičega, ali verujte, ide savršeno. Rerna, ovo će toliko sve da se karamelizuje, ali zato je jako bitno da se ispoštuju koraci. E, ovo je ovako prilike dovoljno. Idemo dalje. Sad idemo na šećer. Sad, ko voli, može, na primjer, da doda i vanilin šećer. Ovo je da iskombinujem. Ja to ne radim, baka moja nije radila, pa ne radim ni ja, ali može naravno. Može da se koriste i smeđi šećer, ako neko ima preferenciju, ali eto, običan šećer apsolutno čini stvar. Više nego dobar. Jest. I baka imala taj obični, najnormalniji šećer, kristal, tako da. Nego kažem, sad ovako varijacije postoje puno, pa sad svako ko voli neka radi. I ovo je već sasvim dovoljno. I sada idemo na naš poslednji korak, a to je puter. Tako je. Njega ću da izvadim iz frižidera, zato što je jako bitno da on bude hladan. Da bi smo mogli da ga prosto ređemo. Tako je. Sada ćete vidjeti, dakle, puter opet se ne meša ni u šta, ne pravi se testo, nego samo ide preko. Ništa. Vrlo jednostavno. Evo ga puter ovde. E, ja sam donela ovu spravicu. Ja ne znam da li ti to koristiš. Nemam. Ovo za kačkavalj? Ne. To moraš da nabaviš. Gledaj sad. Znači, dobro gledaj. O, pa nešto. Kriške puta. Ona je profi čovječ, a ja seci, ono. Ma kakvi? Pa komadiće male stavljam, pa vidi nju. Pa pritom bude tanko, vidiš ovako, i da se sve lepo prekrije. Savršeno, pa to ću morati da uzeti. Vidi, vidi. Pa to je lako. A ja ga ovako sa strane, što ako je mali puter, onda bude mali komadiće, pa ja to sutra ću. Vrlo jednostavno ovom spravicom za kačkavalj. Dobro je sad. Odlično. I znači, bitno je da se ovo lepo prekrije, da sve bude prekriveno. I znaš što je dobro? Ja stavim, recimo, više putera, jer nikad ne mogu tako tanko da istečem. Aha. A ti možeš tako tanko da istečem. Da, da. Ovo je tanko i ovo bude, eto, potpuno. Sjajno. Eto, i to je to. Dakle, ovo sad ide u rernu. Ti si već podesila sve na 180 stepeni. Hajde da kažemo 40 do 50 minuta. Površina treba da bude onako lepe zlatne boje i jabuke da omekšaju. Da. Tako da ovo je sad najdosadniji deo, ali vredi čekati. Ah, i što više miriše. Što više miriše. Sve teže čekati, u pravu ste potpuno. Jeste, ali ja vam naravno jednu dobru vest, da mi sad ne bismo čekali sad svo ovo vreme. Ja sam nešto donela. Sada, ovako kad gledate na izgled, čim su šta pita ko pita. Na izgled bez veze izgleda. Da. Meni deluje kao da je, pa ne znam, nešto slano u pitanju. Da li je neka musaka ili ne znam, uopšte mi ne izgleda kao da je slatkiš u pitanju. Pa ne izgleda privlačno svakako. Uopšte ne izgleda privlačno, međutim.
Sada kada mi ovo načnemo i lepo serviramo, znaš već i sama, znam, biće to druga priča. Vrlo dobro, čime ćeš? Da načnem? Da. Pa ja tu glavnu kašiku. I ja. Eto, ali otkud znam da ispoštujem. Samo ću da uzmem još i sladoled. Ajde. Da doživlje bude potpuno. Pa tvoje topla još uvek. Pa jutro se to spremljava. Ja. Neko je bio vredan i baš, jutro. Baš, mama izgleda dok je sekla jabuke. Ej, ne znam už... mi smo pripremile ovo, gledaj. Ti si već pripremila? Pa kako ne? O, pa Julija. S obzirom na jedan starinski recept, mi smo se odlučile da to serviramo ovim staklenim divno činjicama. To onako malo bude autentično. Baš lepo. Evo, možemo da stavimo ovde. Ja to ništa više od baka nemam, ali tako je lepo mi drago kad vidim da neko ima. Sad ćemo da napunimo ove činije i meni je ovaj omiljeni deo. Jo. Baš to. Evo, dobije već neki oblik. Mi ga čak i ovako izlomimo celog, onda može lakše da se uzima, jer se onako po koji deo onako karamelizuje, pa da bi svuda bilo prosto podjednako. Mm. I namerno ja to ovako razbijem. Da, da. Evo, sve gore izgleda da se nalažemo, ali... sve gore izgleda. ali sada. Ali sada. Mi to napunimo ovde. Sočnost ovde od jabučica. Sa sladoledem ili bez, molim? Bez. Sve, sve. Bez. Neko bez, neko sa, neko dobro. Bez, neko sa, dobro. Dobro, pa ćemo još malo tu da stavimo. Ne, mora ima dovoljno, da, pa da ja što više da. Njih proba. Znači, neko je, ko je rekao bez? Ja. Evo, stiže bez. E sad ovako. Vidite ovo krckavo gore, to morate da... Ovako, ovako, ovo tu morate. Tuk. I onda zajedno sa jabukom, ja ću da vam spremim za logaj. Vi samo da zinete, mogu i da vas hranim ako treba. Nikakav problem nije. Dakle, pogledajte ovako, ovo krckavo gore, to vam je to. Zato su oni slojevi važni, da se ispoštuje procedura. I sada, čekajte, čekajte. Još, evo još. Evo ovdje mikrofon. Ajde, kažite. Fenomenalno. Julijana, pozdrav za tebe i tvoju baku. A imam ovaj mami nešto da kažem. Posle ove emisije nećete je sačuvati. Nema govora. Ali potpuno se slažem. Jer ako pogledate sad ovaj kolač i kako pravi devojka, a ako pogledate i nju moram opet da te pokažu, sad ti možeš da poneseš. Julija, slatka domaćica i najbolji božanstveni kolač sa jabukama. Ovo je stvarno bila bomba. Baš mi je drago i hvala ti na lepom druženju kao i uvek. Uvek, u sezonu. Da.